Mi posle dužeg vremena da vidimo vas ovako u tandemu i u našem jutarnjem programu. Dobro jutro, želim Raki Radoviću i Dobrivoju Budimiroviću Bidži. Dobro nam došli. Dobro jutro vam i dobro jutro. Više od jedne decenije vi ste bili duša Srbije. Kad smo hteli da vidimo šta Srbija hoće, kako diše, mi smo gledali direktne prenose iz parlamenta kad ste nastupali u Vazvoj. A sada ste rešili da osnovite poslanički klub veterana, da razmenjujete iskustva i misli sa... nekom zvoni telefon, vama, javite se slobodno. Javit ću mi slobodno našim. Dakle, kako ste došli na ideju za poslanički klub veterana? Za razliku od svih ovih poslanika do sad, mi smo jedini birani po većinskom principu. Ja sam od 11 kandidata dobio u Trsteniku, bilo je 250 izbornih jedinica i znalo se odmah uveče ko je poslanik. Dobro, ti si bio na listi SPS-a. Da, bio sam na listi SPS-a i Bidža je bio na listi. Bilo je 196 iz SPS-a i 54 je bilo iz ostalih stranka. A došli smo, evo i Bidža će da kaže, došli smo na ideju. Dok gospodin Pejčić tu sada, mi ne pravimo razliku ko je iz koje stranke. Čekaj, može i SPO i sve. Može svi, nema probleme, mi smo stali manje više. Znači, to je apsolutno pomirenje, je tako bi će. Pa da, pa da. Tako je. I mi kad smo se borili u Skupštini, ja mislim da nikom nije nešto loše mislio. Ja sam oponirao i sa Tomom Nikolićem i sa Šešeljem, ali nikad se on treba plaši mene, niti ja da se plašim. Vi hoćete iskustva da podelite sa kolegama? Pa vidite šta, Milan Pejić i ja smo to pre jedno 2,5 godine još se dogovorili bili oko toga. Pokupili smo jedan broj naših kolega koji su bili, nismo gledali uopšte koja je stranka, gledali smo normalne ljude da se okupimo jer je tada bilo zaista normalnih ljudi. Za razliku od poslanika koji su danas. Vidite, ono što je bilo, mi smo bili birani kao poslanici ili narod je birao najbolje. Ne da je stranka predlagala ko će da bude. Nije bilo da stranka dobije procenat, pa onda da oni deli sam. Nego i onda je bilo ko dobije, ko pobedi, taj odlazi, koga narod hoće. I mislim da tu ima izuzetno jedan dobar, kvalitetan broj ljudi koji je bio tih godina. Mi smo bili 196 poslanika, od 196 mi smo se više raspravljali nego sad što se oni raspravljaju na ovim skupštinama. Ali Mičo, kad se vi nađete iz različitih stranaka, vi ste pojednako razočarani svi vi. Nema veze u kojoj ste stranci bili. Svi isto mislimo, svi isto vidimo da je uopšte jedan propas. Vi ste ko braća rođene, kad sednete u restoran i pričate. Da, skoro da ne. Da, nema tu neke razlike. Jer vidite šta je opasno. Opasno je što se ovo dešava u ovoj Srbiji, govorimo o mom Svilajncu. Grad koji je gradić koji je imao opština 40.000 stanovnika, danas je pala na 20.000 stanovnika. A dobro, žive u Parizu. Pa da vam nešto kažem, nešto žive u Parizu, nego jedan veliki, ogroman broj procenata ljudi umire. Vrlo se mali broj procenata ljudi ranja. Malo se rađa, nema dece, škole se zatvaraju. Svilajnac je bio baš čuven po odlasku u Francusku gde rađa. Jeste bio je i Svilajnac je po procentu stanovništva opština broj jedan koja je u inostranstvu. Ali je opasno što je otac, deda, baba koji su ostajali tu u Svilajnicu, to je pomrlo. Oni koji su radili po ovoj Srbiji, onda su bili Rumuni, Bugari. A je se vraća neko? Procentalno možda 1% samo se ljudi vrati. Inače, svi ovi su već deca tamo. Ne, oni prave divne kuće, a su od te kuće prazne, proletne su spuštene. Upravo to kad bi vi pogledali u Svilajnicu, ima sad sigurno 1.000 u opštini Svilajnicu kuće koje su na prodaju. Kako košta kuća jedna u Svilajnicu? Pa da nešto kažem, kuću od 400-500 kvadrata možete da kupite za 80-90 hiljade. Možda je jeftinije, mnogo manje. A kuće ove manje, ja sam ovo rekao često, 50-500 kvadrata, novogradnje, sve to. A ove manje kuće, 100 kvadrata, možete od 25-20 hiljada kupiti u centru. A je se iz Pomoravlja iseljavaju? Pa iseljavaju se. Da vam kaže nešto što je nesreća, što svi dolaze u Beograd. Pa dolaze deca, omladine dolaze. Čekaj, plodna je zemlja kod vas, pa prave vinograde. Pa pričamo o Svilajnici, u Trsteniku, tu su ravničarska mesta, malte ne, dobro, kod mene ima i brda, ima i za vinograde, i za voćnjak, i za sve ostalo. I kad tu se škole, po tome možeš da vidiš kako je budućnost. Ako škole gase odelenja, iako je nekada moja škola u Lopašu gde sam išao imala dve smene, a sada ima 20 učenika, onda mogu da zamislim šta očekuje ove druge po tim planinskim mestima. To je strašno. Prema tome, tu mora nešto da se uradi. Nešto je opasno, to mi nemamo strategiju nacionalnog razvoja ove zemlje. Mogu da priču oni šta god hoće. Mi imamo sada u Srbiji 300.000 krava, da li verujete?
Mi hoćemo da izvezemo mesto, da znam, govorimo 5000 tona, 5 miliona komada, 5 toga. 5 godina treba da se zapati prvo. A niko ko taj posao radi ne zna koliko imam, od čega, gde. Da se matično stado zapati, pa tek onda posle da se to reprodukuje. Pa bez... A sretimo za trenutak kroz kubu tih veterana. Legendarni direktor poljoprivredne škole u Svilanicu. To je najčuvenija... I to je bila legendarna škola. To je najčuvenija škola za poljoprivredu. A sad evo, ovde govorimo i o siromašnom uranijumu i kažemo šta se vi, kažu Amerikanci, šta se vi bunite kad sami bacate taj uranijum kao veštačko đubrivo i da kaže da je to isto ovi fosfati, ovo veštačko đubrivo i osiromašeni uranijum. Kaže, je to istina? Pa isto je. Da može od onog fosfata za veštačka đubriva da se napravi bomba i da se gađe. Ne znam da li ste se noć gledali... I da se operu zubi. Možda je bojni otrov, da se bomba napravi, ona se pravi od uranima. Sad kada konkurenciju RTS-1. Da li ste se noć gledali Dunav i da li ste gledali šta Dunavom plovi? Da vam nešto kažem. Mi nemamo što govorimo, što hoćemo ovom narodu da kažemo, znate, mi smo ovakva zemlja, mi smo ovako, mi trebamo. Neko mora to da uradi. Nama je osnovno ono što nedostaje sad, to je radne navike u porodici, odnosno porodice, vaspitanje dece da bi radili. Ja da vam nešto kažem, mi možemo da imamo i ministre, možemo da imamo i sve ove ljude koji misle da su ministri, koji misli da znaju, ali moramo jedno da shvatimo, od porodice sve počinje, vaspitanje počinje iz porodice, vaspitanje se porodično ponosi na društvo, to društvo mora da stvori jednu podlogu da imamo izuzetno kvalitetne ljudi. Mi imamo možda sad jedno samo 10% đaka koji imaju neku viziju da će šta će sa sobom. Inače, sve ovo po mom... A kako oni imaju viziju da odu negde? Pa da vam nešto kažem, oni idu, znate kako, oni, ne znam da li ste, niste lovac, možda jeste lovac, kad jesen dođe i kad se divlje guske sele u neke druge krajeve. One lete, one ne znaju gde će da slete, oni ne znaju gde će da ide. A čekaj, da li se Srbi ponašaju kao divlje guske? Isto tako se ponašaju. I koji ne znaju kuće? Jer mi, onaj čovjek koji nema neku viziju šta će i kako i perspektivu života, nego živimo danas do sutra, pa dođe Bidža, mu ponudi nešto, on kaže, dolazi tu, pa onda ne može sirova da se snađe, dođe Marić, pa mu ponudi, on odlazi na drugu stranu. Šta kaže Marić? Naši seljaci. Kako je to da porodica više nije duša društva? Mi smo ušli u kapitalizam. I sada računamo da treba da krene to, da mi odavde iz Srbije pokrenemo tu proizvodnju, znači, i da oni, ja se bavim, nije to mala privreda, to je 40 miliona prometa, bavim se konzerviranjem povrća i otkupi. Šta ti radiš sad? Evo, konkretno sad, ja i moj sin, oba smo mašinci, mi pripremamo se sada za ovu sezonu prerade, znači, od kornišona, paprike i do kraja. Šta imate? Krastavčiće? Da, krastavčiće, sve tri klase imamo. Ovo je filete paprike, imamo cveklo, imamo sve to što treba, imamo pogođeno dosta posla. Međutim, evo šta ću da vam kažem, da u vrlo teškim uslovima radimo. Dolazi inspektor i stvarno mi zatiče 15 ljudi neprijavljeni. Zašto? Lekar naliva tegle. Koliko tebe radi? Lekar naliva tegle. Ne mogu da ga prijavim, kako da ga prijavim da je naliva tegle kad je lekar. A mora čovjek da radi. Ali on nema posao. A on je osiguran, on je država i njih sve osigurala. Dobro. Zdravstveno i on kaže, molim te nemoj sada da ja to sve rasturam pa posle ponovo. Jer on meni ne treba, mi treba možda nedelju dana, pa mi nedelju dana ne treba, pa mi opet. To je sezonski posao. Onda, profesorka španskog i francuskog. Diplomirani inženjer mašinstva. Inženjer mašinstva sa visom školom, diplomirani vaspitač, diplomirana učiteljica. Sve to ne mogu da prijavim i ne mogu da... I oni se nalivaju te tegle. Oni rade, krastavci. Pa mora ljudi da žive, ne može da žive od ničeg. Pa bolje se... Izbeglica, on je siguran isto tamo, nemoj kaj rako da me prijavljuješ. I sad on dođe, onaj proračuna 400.000 tegle, toliko, i mene kazni 500.000. Nije tačno sada to da država toliko misli o nezapošljenju. Dobro, državi treba da uteruje u budžet. Pa čekaj, ti si glavni tamo u tvom kraju. Gde tebe neka inspekcija da kazne? Ne, nema to nikog. Pa inspekcija, ja, što se tiče tih inspektora tamo, ja imam sve najlepše mišljenje njima. Oni to rade ljudi profesionalno, kulturno, sve, ali i ja znam zakon kakav je. Ali taj koji tamo pravi i predlaže zakon, on bre mora da zna da to ne može tako da funkcioniše.
Ne može da funkcioniše. A ne može da napiše u zakonu da stavljaju krastavčiće u tega lekari, profesori, inženjeri, jer od svog posla ne mogu da žive. Ja ne mogu 2000, ja imam dva vagona kornišona u hladnjači, to propada, a ja ne mogu da nađem radnika. Pa ja na Facebooku svom pišem radnike da mi se prijavim. Čekajte, Rakus, vi u stvari samo fakultetski obrazovane primate da pune te tegle, nećete uopšte bez fakulteta. Pa da. Prvo da vam kažem nešto, na početku sam hteo da se zahvalim. Da ste se setili da Srbija postoji ispod Bubanj potoka južno, iz Avale i Lipovarskih šuma. Često se setimo. Da pozovete ljude iz Srbije. Uglavnom ja gledam tu i tamo, po svim ovim televizijama, to su ljudi iz Beograda i tu dođu. Čekaj, Rako, da li ti znaš da je Srbija do Ike? Nije... Da, malo niža. Čekaj, može niže. Teo sam da kažem ovo. Nekada država, subvencije, kao što daje ovim stranim firmama 10-15 hiljada po zaposlenom. I slobodno neka pošalje inspektora, neka se njih kod mene svaki dan neka piše tamo. Nađe li jedan dinar da sam ja potrošio mimo, slobodno da idemo odmah zatim. Ali čitala sam neke vaše izjave. Volite da napravite razliku kako je to nekad bilo, kako je to sada i kažete svi ste morali redovno da dolazite. Pa moram upravo. Da znate zakon, da znate čemu se radi. Naš, mislim, kako bih ja rekao... Mislite na poslovanje poslanika? Da. Samo da je ovo što sam počeo da radim. Ti sa krastavcima rade, ja ću da radim. Čekaj, ti nemaš... Pa čekaj, ti Raka pravi krastavčića, ti si... On je radio sa mesom. Čekaj, on s mesom radi. Čekaj, jel imaš klanice, jel imaš farme, jel imaš nešto? Ništa nema, više sve što sam imao. Čekaj, ti ima da si običan penzioner, šta? Običan sam penzioner. Ja sam najobičniji penzioner. Dosta je bilo, ja? Živim kao... To svako normalno čovjek. Čekajte, pitaju seljaci šta da... Pitaju me seljaci i pitaju me sve zašto Biđo ovim, samo da ne kažem ono kao originalno, kako me pitaju pistonisti. Pa dobro, neću da... Pa može, Biđo naš. Znam da mogu, ja to govorim. Da vam nešto kažem, tužno je kad mi idemo, pričamo o nekim zadrugama. Neko priča, neću da imenem ko. Tužno je kad mi sada govorimo... Dovešću, daću Dobriću u Turke da tove juna, da tove ovo, krave, ne znam ovo. A kad smo mi, ova Srbija, kad je to radila, ona je bila ponos pelcar Evrope kako se to radi. Turno je da mi ne možemo da nađemo čoveka, agronoma, koji je čovek koji se spremio da bude taj posao da radi, da tom seljaku, da tom selu pomogne. Tužno je kad mi, na primjer, imamo neki kronšpan u Lapovu. Posekao smo celu Srbiju, posekao smo drvo. Niko ne vidi, na primjer, nema čoveka da vidi da kažem, ili političari, ili ti koji vode tu ovu zemlju da kažem, jebe ljudi, čekaj da šta uradimo. Nek odu do Rumunije da vidu kako su Rumuniju ogolili, preselili se ovde. Evo sad napraviš još 8000 na ovu halu, nije to više 13 cm ovog drveta. Tu su sad trupci od 80 cm. Zar mi smo toliko nesposobni, nestručni da ne možemo mi, naši ljudi, to da rade? Pa da mi prodajemo tu medijepante, poči sve to. Zar mi ne možemo... Pa zašto ne može? Pa znate zašto? Nekome nedostaje nešto u glavi. Znate šta, u glavi je najkvalitetnije, kaže, usne i pamet. Usne za život, a pamet za... gde bi se snašao u životu. Zašto mi? Mi danas u poljoprivredi niko ne vidi kakva nam je zemlja gde je zarastao koru od trnju. Sad je dobro zelenilo, počelo je proleće, evo da ide leto, pa bit će sve to zeleno, pa kažemo vidi kako. Niko ne može, ja kad pogledam neki naši, kad se hvale da ima, mi smo imali 3500 kg kukuruza po hektaru. Mi smo imali pšenicu 2500 po hektaru. Ja sam u mojoj školi imao 11000 kg pšenice. Ja sam kukuruz imao 22 tone po hektaru. Čekaj, tebe nije trebao neki nemaz da te uči? Nije me trebao uopšte nemaz, mi smo njih učili. Ili Turci neki da te uči? Vi ste videli, mi pričamo sad o nekom dualnom obrazovanju. Došli neki novi neki prosvetari. I kad je došao ovaj, vi ste bili kao verovatno u Sivu 1, kad je 500 ljudi rekao, pa mi smo 92. godine bili u nekom mestu Svilajnac i neko je rekao Svilajnac i neki Biza, ne, kaže Biđa. Mi smo, kaže, videli šta je dualno. Profesor je moj, oni su došli, to je bio 17. Čekaj, to je tvoja škola nekad biva, to što se sad najavlja. Da, da, to što je, što on kaže, pa mi smo, kaže, od vas učili šta je dualno. Mi smo, kaže, 17. januara uzeli, kad je škola proglašena najbolja škola Evrope, uzeli smo dokumenta. Čekaj, tvoja škola je bila najbolja poljoprivredna škola u Evropi. U Evropi, da. Ima nagradu. I čekaj, nije morao neki nema da dođe kako se gaje
svinje, kako se... Pa oni su od nas učili, oni su dolazili, oni su kad su videli kod nas, oni su gledali. Stoke imaju studentski, džački dom. Imamo gledalce na vezi, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja zovem iz Banata, iz Melenaca, kod Zrenjanina. Izvolite, izvolite. Pa da vam kažem samo da situacija nije u Svilancu tako loša, loša i ovdje što se tiče stanovništva. Svaka druga kuća nam je prazna i potencijalno prazna. Mladih nema. Moj sin je jedini u ulici. Naše mjesto imao nekad 11.000 stanovnika, sad ne znam da li ima četiri. Bari se poljoprivredno, završio poljoprivrednu školu, ostaje nažalost na zemlji. Nemamo nikakve subvencije, ovo je sprdačina subvencija 4.000 po hektaru do 20 hektara. 150 dinara nafta, proizvodi nam stoje cena 2-3 godine, stižu nam nameti svih vrsta, treba to izdržati. Prošle godine smo imali nevjerovatnu sušu, ove pretprošle godine grad, ove godine isto je od prva kiša je pala 5 litara posle 3 mjeseca ovdje kod nas. Katastrofa nam je u ratarstvu. Što se tiče ministarstva poljoprivrede, odavno nemamo jednog stručnog čovjeka koji ih proizvodi. Ministar poljoprivrede mora da zna prave probleme. I saradnici također moraju da znaju. Moraju da su iz struke, ali iz proizvodnje, iz šaljive, da znaju probleme, a ne da se vataju po Beogradu. Dobro, ali evo, tu je Biđa koji je čovjek stručnjak, ceo život je posvetio tome. E sad slušajte, da je neko, da smo mi, ono što sam ja rekao malo pre, imali strategiju, da smo mi o tom seljaku mislili, da je neko rekao, zašto su nam sela prazna, zašto su nam pusta, zašto su Svilajna, zašto evo čovjek iz Vojvodine. Evo, iz Banata čovjek. Iz Banata. Cela istočna Srbija je tuga, pusta, prazna. Da je neko uradio, što sam ja predlagao, ne govorim sad kome, ali pre par godina, 2, 3, 5 godina neka bude. Da je neko uradio ono što sam im predlagao. Za onaj rad moje tranzicije zemalje jugoistočne Evrope u oblasti poljoprivrede, što sam dobio prvu nagradu evropsku. Da je to samo neko želeo da pročita, dao sam tada i jednom i drugom nekim šefovima, ne imenom kojim šefovima. I da smo mi uradili tom seljaku, tom proizvođaču u selu, dali te subvencije 10.000 evra, da kažemo evo ti izvolite 10.000 evra, kao što smo davali nekim ljudima u nekim mestima, ali iz inostranstva, ne našim. Evo ti 10.000 ovih evra i evo ti 10 godine poreza i doprinosi oslobođen, dužan si da proizvodiš 10 bikova ili 100 svinja na 10 hektara, da prodaš po ceni, a ovo je da održiš domaćinstvo, da imaš, da te oslobodimo. Da neko kaže sad ovako, dajte u zemlju koja je neobrađena, neka bude 10 do 50 puta skuplja veća porez. Ovi koji obrađuju, nemoj da naplaćujemo porez. Jer porez učestvuje ukupno u budžetu u Srbiji negde oko 1, ispod 1%. To je toliko malo, ali i mnogo za tog čoveka. Da je neko želeo tom, bila bi i deca puna, sela bi bila puna, ljudi bi ostali, kuće bi bile završene, imanje obrađena, sve bi to bilo. Ovako niko nije hteo. Mi sad, na primjer, idemo, nama je bolje da neko dođe sa strane, da uradi, da dobije jedno imanje, da dobije. Mi kad bi znali pravu, kad bi neko želeo da kaže pravu istinu o Vojvodini, da li vi znate da vojvođansko imanje je 64-65% prodato i znaju se, pod navodom su naši kao ljudi kupili. Ne, sve je to strano, sve su stranci kupili. Jer niko u ovoj državi neće da pita Biđu, ako sam ja kupio 2000 hektara u Vojvodini, Biđu, dođe vamo. Daj mi pokažemo dakle ti pare da kupiš ovo. To je vrlo i lako, znači mora da budu školovani ljudi iz te struke i u policiji, i u tim državnim, mislim, službama i svi ti koji rade moraju da imaju viziju šta treba raditi. Ne, brate, to mora da radi da se ponaša kako ko. Imamo sada još gledalce na vezi, da uključimo pa nastavljamo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Predrag Panić, Veliki Šiljegovac, kod Krušaca. Hteo bih da pozdravim gospodina Marića, vas, gospođo gospođice. Hvala. I vaše goste. Drago mi je što pozovete u emisiji, gledam redovno vaše emisije, što pozovete neke zdrave ljude. Evo ljudi, zdravi naroda. Što kaže raka, malo dole od Beograda. Poslike, što kaže Marić. Ja samo hoću da predložim Mariću da nekad u emisiji, u nekoj svojoj emisiji, vi pozovete i obične ljude. Može, dozvoljam. I ljude koji rade na pijaci. Dosta je ovih ekonomista, doktora, pravnika i svih ostalih. Da se čuje reč običnog čoveka, a tu ima šta da se čuje. Da vidite kako narod živi, a vi ste, Boga mi, stručni. Marić sve zna, ne ima nešto što ne zna. Pa će tako da dođemo do nekih drugih mišlja nego obično.
Puno pozdrava, ja ne bi ništa pitao, samo sam hteo da pozdravim goste i vas. Mnogo hvala, pozdrav za vas. Srbija i dalje ima tendenciju da je sirovinska baza za Evropu i ne vodi se računa o tome da se ovde proizvodi finalizuju i da se ovde proizvodi i da se takvi finalizori prodaju. Zašto? Koja je sirovinska baza? Sirovinska, evo ti, Nemci napišu da previše ršu, kupuju korižone, ljudi seju za njih. To je najprostija stvar prodati nešto na njivi. Na njivi prodati to. Dobro, ali Bičo, zašto su propale ti preređivački giganti kao što Budimka, Srbijanka? Evo, obojica ste bili na vlasti kad je to propalo. Dobro, to je propalo iz drugih razloga. Bičo, kad je počela privatizacija, onda su ljudi hteli to da obezvrede. Došao neki Bugari, došao neki Rusa. Došao da bome prodato je nekome, nije vodeto računa kome, taj je to uništio i završeno priča. Nešto kažem. Ja ću sad istinu da kažem jedno. Da li nekog boli to ili ne boli, da li će se neko nađe... Nije uopšte bitno. Ja imam 72 godine. I mnogo pamtim i mnogo sam za ovu zemlju radio. Ja sam mogao da odem van zemlje gde sam hteo u kojoj hoću državu da radim. Među njim ostavio sam pečat mog života od Agreksporta gde sam radio u toj firmi, gde smo izvozili milion junadi i 20 miliona svinja, gde je bila kao što je SDPR sad oružio, bio glavni u ovoj Srbiji za meso. Taj sam jedan od tih ljudi, sam bio ja, gde smo radili voće, povrće, gde smo bili izvoznici. I danas, kada sve to uvozimo, mi uvozimo kupus iz Albanije, krom iz Kine, beli luk iz Kine i ne znam. Čekaj, je to normalno, Bičo? Je to normalno? Ma to samo kod ludih ljudima. Čekaj, ljudi to ne veruju, kao da su... Pa ne veruju, znate zašto? Zato što nema, mi ne možemo, nismo u situaciji da sedemo, ja bih voleo, kad bi sele ta gospoda koja vode tu državu s jedne strane i mi stariji s druge strane koji smo radili, koji smo proizvodili, koji smo izvozili milion tona. Koji je imao, na primjer, u tovu 400.000 junadi. Taj moj agroeksport, to je taj čovjek. A čekaj, može, postoji takva firma sad u Srbiji? U Srbiji ne. Ma ne, pa znate zašto, može se to organizuje, ali mi smo sve upropastili. Došli su ljudi na vlast 2000. godine kad je to došlo. I kod Miloševića je bilo drugo vreme. Mogu oni da kukuju na Miloševića koliko hoće. Ali ova bagra koja je došla posle toga i koja je uništila ovu zemlju, koja je rasprodala, koja je dobila pare lepo, oni su se školili u Segedinu i Mađarskoj. I posle koji su bili ovi sposobni. I pričali kako 6 milijardi dolara čekaju samo da dobije opozicija vlasti. Evo, na granici da uđu te pare. Ne, ne, oni su dobili, da vam nešto kažem. Pa dobili su oni, ali nije dobio narod ništa. Pogledajte vi, oni nigde u životu ništa nisu radili. Nikakav, da su izmislili bar jedan kolac da su zašiljili. Ali zato imaju, na primjer, oni od pašnjaka mogu da pretvore ruinar nekoj pašnjaka. Verujete vi da smo mi... Pa jedno, pa drugo, pa treće. I sve to ima. I sve to ide. Niko nikog ne pita. Mi prvi poslanici koji smo bili, Bidra je sad živi, mi smo vraćali Miloševiću predlog za ministra. Nije bitno koji ministar. Iako ste SPS. Ako smo SPS, on... Ako ste SPS, niste mu dana dok nije počeo rad, dok smo radili konstruktivno neke stvari, da on ne može da potrebi vrata na koja će izađe od bombardovanja. To je, zna se, i ja sam bio uvažen, ja uvek kad se ja javim, ja dobijem... Čekaj, slušao vas Milošević, vas da... Ma kako nije kad je poništio, promenio ministra, čovječe? Znate vreme kad je bilo. Jedan bio je... A smo bili poslanici. Bila, neću da imenem čoveka, Suva Drenovina, on je tu. I on je došao, Suva Drenovina, profesor, elegantno, lepo, kravata, tek je brauno delo imao to. Premijer Suva Drenovina, pa mi ne znamo šta da radimo. Ja izađem, poslanička grupa, ja lepo izađem. Ja sam sve, kad sam nešto kritikao, ja sam uvek imao rešenje. I počinje sa ne znate vi ništa. Mi kažem, ja njima. Svima. Zašto? Premijeru, no ne znate. Zašto kad ne znate, za kako? Onako zna Suva Drenovina, ja sam agronom. Imam suvo drvo, ja izvadim to drvo, zasadim mlado novo drvo, zalivam ga i tu obnovim. A ne mogu ja da budem premijer, ako suva drvo, mi smo pravili, ne znam, nemamo izlaz, nemamo, kokar da nema izlaz, iz svega ima izlaz. A kod nas hoće suvu drvo i dalje da... I ja tu drvo ispričam i svi su mislili, Milošević da 15 minuta pauze. Kaže Minić, 15 minuta pozvan je bio šef poslaničke grupe, ostavili smo i svi mene, a Bidro, gotov si, pokojni Radimir Bogdanović, pokojni Dačo Marković, Bidro, sad si gotov, sad šef ti, gotov ti si, i ovo rekao. Rekao, ništa ti ne brini, prođe še pola sata, Minić dolazi, Bidro dođi gore, ja odem kod šefa. Kaže, ovo što si Bidro rekao, ovo ti je, kaže, sve na mesto, preko je na mesto. To kaže Milošević. Milošević meni govori. Jel, može ti to sutra na skupštinu da ponoviš? Rekao, mogu. Kaže, pazi dobro,
Rekao, mogu ja još bolje to. Kaže, dogovorno, sutra ćemo skupštinu i smenit ćemo ga. Koga smeni? Ministra? Ne, ne, premijera. Premijera da smeni? Pa smenjen je taj premijer i ta smenjen. Mariću, neću... ja sam lično Milošević. Samo da završim. I mi lepo sutra dan skupština, on opet pročita isti taj govor njegove. On je tako čovjek napisao, ispročita lepo, ko ima ja dva prsta. Vunković, molim vas, nemojte, joj, izađem. Latin. Izađem za govornicom, ja to pravo, ali još palimo onako baš muški. Završimo mi ti. Sad, svi su mislili da mene Milošević rekao, više nisi poslanik. Međutim, kad sam došao jutro, pitao me Radmila, što s tim došao? Poreko, mora me skupština razreši. Predsjednik, ali skupština mora da podigra dok mene razreši, bit ću tu. Ustaje Šešelj. Izlazi Šešelj da priča. Ko je taj Bidža Bulidža Geđa iz Srbije? Ja popi i zaljim. Gospodine Šešelj, taj Bidža Bulidža Geđa, to sam ja. A gde je taj Svilajnac? Taj Svilajnac je na 100. kilometru od Beograda, na 145. od Niša. Na pola puta do moje počekanje. Prema tome, ako vi... Pa ako ne znači, vi ste došli iz Bosne, vas je poslao neki tamo... Ali je Zbegović neki tamo. Neki, nije Alija, nego neki drugi. Pusti Šešelja sad, on vodi svoj rat. I lepo mi kažemo, ispričam ja njemu i još ja njemu izdodajem neke stvari da ne govorim. I daj, glasamo mi, ja dignem protiv, podigao se svi protiv, mi Radmila, posle Radmila Božović dođe za premijera. E tako, to je on bio poslanik. A šta si ti rekao? Ja sam Miloševiću lično u oči u njegovom kabinetu rekao. Predsjedniče, uzmite to ljagu i razjurite ove oko sebe. Sve rade u vaše ime, narod nije u situaciji da proveri i to ispada da se vi stvarno naredili. Ko rako, ja to da ti kažem neću, nisam je došao da cinkarim. Neću ja sebi da dozvolim da neko kaže vidi raka Bazgić na dva metra došlo se da mi se zavlači ovdje. Ne, niti mi treba njegova diploma, niti mi treba stan, niti mi treba posao, ništa. I rekao sam mu, imaš tri vrste ljudi. Oni koji hoće samo da vajde, a ništa ti ne pomažu. Ima oni koji hoće da pomažu, ali hoće i da vajde. A imate one koji ništa vam ne traže. Možda nikada neće znati za njih. Neće znati. Ali oni kad vas otkače, nemoj više da izovete. I rekao sam, manite glavni odbor, manite te kratke suknječiće što to vole da se svaka čast ženama, ja sam za to da... Svako da se bavi politikom, ono šta zna. Ali da imaš i svake opštine... A možda neke žene u tim suknječićima isto znaju da se bave politikom? Ma znaju, možda i više, jer svaka čast vama ženama, vi ste komplikovani, jeste vrijedni od nas. Vi možete da rodite, mi ne možemo. Prema tome to... Mi smo samo dobri. Dobri piloti, dobri umetnici, dobri voditelji i dobri glumci ste. Nema nikakvih problema. Ali kažem, ne treba to zbog lepote ili zbog nečega tamo praviti. Mora da se zna. I svake opštine da imaš po čoveka koji ti je siguran i u njega imaš poverenje, mesečno jedan dan sastanak i da ne znaš posle toga da će ti izađeš na vrata ili na šuber ili na podrum, da ćeš, da ti sve kažu lice, e, onda možeš da budeš predsjednik. To sam tako rekao, evo kao što vama pričam, 2 miliona ljudi se slušaju. Dobro jutro, dobar dan, izvolite. Imamo još jednog gledalca na vezi ili nije bio strpljiv, otišao. Dobro, hvala. Samo da vam kažem nešto. Sad je moderno preletanje, te ovde, te ovde. Preletačević. Ja sam sada u naprednoj stranci. Ja sam isključen iz Socijalističke partije Srbije zato što se nisam složio sa kultom ličnosti Gorice Gajević. Kad je došlo kod nas u Trstenik da raspravljamo o govoru Gorice Gajević na glavnom odboru, ja sam rekao, znaš šta, ja sam citirao, analizirao svoje vreme Tolstoja, Tihi Donat, Šolohojeva, a inače Goricu Gajević, koju sam uveo u skupštinu da vidi tetku, i ja sada da slušam njene govore, da analiziram, ne dolazi u opciju. I čovek je bio tu, kad je ona ušla kod Miloševića, i rekao, mora da raščistite sa mnom i sa rakom, šta je, i mene iz Ljubuća iz partije, a ja zovem Miru, sekretaricu bivšu Miloševiću, Mira nije žena, nego Mira, i kaže neko, javi predsjedniku da sam isključen, da ne bude posle da nije znao i da deca tamo nešto rastrebljivala pa mene gurnulo u neku fioku. I posle isključen Mihajlo Marković, pa isključen ovaj, pa... A onda je počeo u stvari posle je bio G17. jul, pa je počeo da lovi po svojim, u svom lovištu da lovi kapitalce, e onda je tu bilo što je bilo. Samo za nešto da kažem vama, ako se mi ne upametimo ovde u ovoj Srbiji,
govorimo od šefa gore, prvog mog prijatelja, pa do zadnjeg onog čoveka koji po ulici. I ako se mi ne nađemo normalne ljude koji znaju da naprave razvoj i strategiju razvoja ove zemlje, ako se mi podhitno ne okrenemo sami sebi i ne uzmemo poljoprivredu, ono što nam mi od tri stvari možemo, poljoprivreda, putevi i turizam, to je nama ono što možemo da živimo ko mi ovo da izuzet, pravimo, izuzet, ne možemo. To ko da budemo ljudi. Načisto, ti tu ali, ali to, dokle god neko ne shvati da moraju normalni ljudi da naprave i normalno da se ponašamo, mi sve dublje i dublje toremo da vam nešto kažemo. Dok je nama rake, mi krastačiće uvoziti nećemo. Makar, ni makar će inženjeri, lekari, profesori da prave. Ja sam preprošle godine, kad je ova gore, Kitarović, kako beše, zabranio onu čokoladu, 300.000 tegli mojih korišona su otišle u Hrvatsku i u Evropsku uniju, baš u Hrvatsku. 300.000 300.000 tegli mojih je otišlo. A dobro, radi sa tim firmama. Pa da bome, prema tome to što se svađaju sad, moram nešto da kažemo. I ova vlast sada, ja sam SNS. I ja nisam, ja sam prevazišao mnoge stvari tu i mogu, mislim da mogu da rasuđujem. Si bre, čovjek koji izvozi u Evropsku uniju, Vučić ima velikih problema, ali se za sad dobro drži. Dokle će, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali uglavnom situacija. I samo još nešto, noćas me Putin zvao, mnogo je se nasikirao što je juče otvorio taj kako naljutili mu se za ovi zapadni njegovi partneri. To je most otvorio, a onaj budala, onaj revolveraš sa zapada, on pobi 60 ljudi u Palestini zbog otvaranja. Pa molim da ovaj on otvara most, spaja Ruse sa Rusima na Krimu, a ovaj tamo i sada... I moram ovo da kažem, kad sam bio predsjednik opštine, došao je iz konzulata iz Beograda, Amerikanac koji zna srpski i ovaj... Naš čovek koji radi u američkoj ambasadi. I ja polako, tu su svi bili moji načelnici, i počeo sam polako da otkravim, pa onda da mu kažem šta sam mislio. I kažem, rekao, Dirbir, šta bi vama da nas bombardujete? Pa znaš to je... Rekao, slušaj, ako vas je ko voleo iz Evrope, to su bili Srbi. Mi volimo i Srbe i Ruse, ne mrzimo, voleli smo. Vi, dok postojite posle ovog bombardovanja, znajte... Da, za nas ne zna. Za svakog normalnog čoveka iz Srbina i Srbije, i ne samo Srbina, i sve one ostale. Pa zar vi zbog Šiptara, ko beg da bombardujete novosadske, šta bre, novosadske mostove da porušite? Pa da, ja sam kao student na mašinijadu išao u Novi Sad i gledali smo Žeželjev most. Pa to je bila lepota jedna od konstrukcije, toliko prosto, toliko funkcije. I da oni bre obališe most. I šta mišljate da je taj most pao da pregradi Dunav i celu Vojvodinu? Pa oni su bre, oni su kreteni bre, idioti. Pa vidim sad šta rade. I sad, pa zar još nekome nije stvarno jasno šta Amerika hoće? Sve je jasno. Hvala vam najlepše što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Zvaćemo vas ponovo. Ajde da sve osveženje, narodne mudrosti u ovoj emisiji. Ja sam mislio da će nekad, ja dole mnogo lepo se razvijem s mojim predsjednikom opštine i sve to, ali oni su nemojstili da to, da neko pozove, ako zna da ja radim to toliko. Kaže, Rako, šta ti je potrebno, ali hoćemo rezultate. Šta ti, meni je sin mašina se ovdje završio u Beogradu. I nije došao u Beograda živi, nego staje dole, evo sada tamo spremamo sve liniju. Čekaj, od Krastavčića zarađujete mnogo više. Ma ne može da se zaradi, Marić, ne može da te niko vara. Zaradiš 5 dinara od tegliju, radi 100.000 tegliju, 500.000 i tu imaš, ali radi se i 20-ak ljudi žive od toga. Ljudi nemaju više, nemaju od čega da žive. Verujte da od danas do sutra ljudi žive. Pa čovjek dođe pred dan, Krastavčić dođe, nema pare da mu daš da oprska. To je toliko, vi jednostavno možda ne možda shvatite koliko ljudi nemaju. Da se prskaju. A, nemoj da pričaš. Šta, nemoj da velaženi. To je sve gađeno. To su ekološki. Osiromašeni, muranimo, mi ne treba. Ekološki preparat. Nemo, šta da se lažemo. Nemoj da ju prskaš nedelju dana, završujući priču. Od inseticida i od pepelnice. Dosta, kraj. Hvala.